I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi u novu epizodu. Kao što vidite, danas ću igrati Minecraft sa svojim drugom. Igor, i danas ću ja cijem su epizodu Tako je. jedan. Da ću ja dovoljiti. Dobro. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video, danas ćemo snimati Minecraft epizodu. Oba dvoje snimamo za YouTube. Evo i on snima sad trenutno. Ovo je epizoda u epizodi. Gledajte ovo ljudi. Prošlu epizodu, ako niste gledali, odmah uzmite i gledajte. Vidite što smo ja i Igi napravili. Kako pisat ćete da vidite. Vidite, pak je našo u rudniku. Ja sam zdravno drvo, to mi nismo pisirali. Vidite, da, da. Da, da. Vidite, ovo su naše imena na velikom panelu. Ovo je Igeva bašta, ovo je moja kuća, a ovo je Igeva. Ako niste gledali u prošlu epizodu. Sad bi on rekao, on je tu krenuo da pravi tajnu bazu. Hoću da vam pokažem šta je uradio. Tako je. Krenuo tu da pravi tajnu bazu i ja kad sam se malo pre... Op. Snimao sam epizodu. Kaj, ne mogu da opa... Snimao sam malo pre epizodu, ovo. I htio sam se... Inače... Gore da vidim kako gleda ovo. Poglavo ja ne mogu, ladno se popnem, evo ga. Da vidimo ovo, sad ćemo pokazati šta sam pronašao kad sam gledao gore. Ovo su naše imena na panelu. Gledajte ovo ovamo. Šta mislite, je li ovo drvo onda? Jeste. Prošle epizode sam mislio da pogledam šta je to i sve pak je ovo bazo. Mislim u cijelom da završim. Ono kad sam išao da tražim dijamante, obavezno idite sad na Igor Ilić stranicu na YouTube-u i pregledajte te klipove. I naravno ostavite lajk. Evo sad ću da odem do te tajne baze što tebi nisam rekao. Sad evo sad ću ja. Evo sad ću ja sa njim. To nam kad sam išao da tražim kao dijamante. Kao dijamante, ali ono mi ti mogu biti onija 14 dijamante što mi je dao sad ću ja. Ja zanimljamo mi te. Pa kada što mi ne radu? Ema dijamante, ja se nisam na taj način popu. Nego? Aha, drugi način popu. Ovo sam sve ja ostavio ovdje, znaš što, treba mi ovo. A ja sam se na drugi način popao. Kako? Malo prvo u epizodu. Ne znam kako znam da sam drugi sigurno. Nisam ovaj. Ajmo potom. Gledajte njegu baš. Odmah stvari ljudi. Koje sam ja sad pokupio? Ja sam kupio dve stvari. Gledajte što je? Ovo kje stvari? Mislim... I staviš tu jedan krevet. A nemoj više! Nema marmor! U meni ti da pukne ovaj makeš malo. Sreća te, pa sam mi sad ostavio ovdje bio dijamante. Šta sam ti ja rekao? Pa nemoj me. Inače, on ima ovaj mač koji ga je enchantovao. Gledajte ovo ljudi, ovdje vamo pantom. Neću, bre, bim. Neću udarim, ovdje vamo, slobom. Aha, a kokošku da udariš i dobit će pečeno... Ubijem kokošku i dobijem pečeno bata. Pečeni bata. Aha. Sad će me pokupiti. Kupi. Super, sad će mi bude hrana. E, sad odo ja da se stekuje malo. Inače, ja sam igrao preko nekog drugog telefona, a ovo mi je sad drugi telefon. Ima samo jedan klip. Da. Svi su subscribe-ujte na njegov kanal, obavezno. Pantelija Milićevića. E, sad, nisam vam pokazao moju kuću, evo odmaću. Inače, on je sve, ovo smo sve pravili u njegove epizodi, ali ja sam na drugom telefonu, vidite, ovdje su se stvarali neke mobovi. Da li vam se ovo sviđa? Naravno, da će im se sviđa, pogledaj naš pan. Ljudi, našli smo i veštičiju kuću tamo i napravili smo lugu. Evo, odmah do veštičije kuće. Ne lugu, nego luku. Luku, dobro, dobro. Evo da sad odmah da pokažem ljudima veštičiju kuću. Ali, što čekaj mene? Hoćeš sa mnom? Ako nisu vidjeli u mojoj epizodi da ide i ja što. Hajde. Hajde, brzo. Nemoj skloniti taj mač. Ne mogu da ga udarim ruku da se sam u vodi. Jedno je vešte će... Ne vidite možda od njegove glaveve. Pa ćete da vidite šta je sigurno. Znači imamo samo jedan čamac. Imali smo i drugi nego moj drug. Nekako ga izgubio. Ne. Igor. Ili možda tu negdje, ne znam, riječi. Zamisli on ovdje svo vrijeme ispod... Vidio više. Ha? Sad ću ovdje se popnem. On je malo, drasti je. Ja sam u kutu da mi.
Pa zajedno smo. Ali ne biš, nije ja, sam, ne moj. A da, sve se ono sklonio. Ovo je veštičija kuća, našli smo. Da li je ovo veštičija kuća? Da li ima čaja, nismo ovo... To smo našli. Ođe ja. Ma idi. Sad ću ja dođem teško. Pametno. Čekaj me, bre. Pa reko si idi. Da, vrati se. Ajde, taksi. Tih Ferrari. Vrna. Aj, sedaj. Može. Sada mi kad drži maj... Sada ga ubijem, sada mi pobegla. Sada neće, ali pobegu mi. Da li da, ljudi, pišite nam u komentarima da li da napravimo tajnu bazu na drvetu ili u zemlji? Ne, neće mogu bazu, nego to je kuća na drvetu sam planirala. A, super. Znači, idem ja malo da cekam drva. Gdje ti sam? Pa, idi ti. Epak, ja ću da vam pokažem, ovo je moj bazen. Koji je bazen? Koji je? Ovo je ovdje, samo što nisam stavio vodu unutra i treba da ga dovršim, pa evo ga. Kaj je telefon? Pa znaš pa da ovaj... Ima manje ovdje drva. Se sad i cepa. Ovo ako se ljudima ne svidi, pogledajte ljudi naša imena na velikom panelu. Ovo je bila inače i Geva ideja. Dobro. Ja si bilo na epizodi pozdrava Geva. Niko nije pozdrava. Ovo je epizodi koji izbacio u Kje. I još niko nije jedan komentar nije napisao. Šta ti radiš? A da ćete sigurno... U, ja moram da se stekujem. Ja drvo cepam za kuću. Utišaj malo to. Uda, to. Bravo sve. Bravo sve. Neću stekati drva. Ej ljudi, sad sam i ja. A inače, sa drugog telefona sam bio još stekovaniji nego... Taj telefon sam ostavio, ali... Čekaj, ti si sad... Ovdje imam mobize. Bez full wire. Evo, sad sam full wire. Nisam... A ti smo ovo prepravljati bez ikada. Pa ovo nije full iron. Full iron ti je kad je od iron. Full diamond. Da, full diamond. A be, nisam imao malo ništa, mogu sam telefon ugljepali. Pa, valjda si vidio da sam došao sa drugim telefonom. Nema veze, svakako ja imam... Ljudi, ovo moram da razrušimo, nema. Joj, moram kod komšija da prespavam. Komšija, primaš li me u kuću? Ja ne bi ulazila u mene. Sad ti ova bašta iza treba staviti vrata. Znaš? Bašta ima na brda. Ja sam prošle prizvali pogina sinicu. Jedan puta, dva puta, sam pađa... Šta dva puta, pet puta, kad si pravi ono i pa no? Prošli su dan malo pre, da sam ja snimao. Mislim da sam poginao dva puta. Ne, jedan puta sam pao ovdje, u rupu, promašio sam... Ljudi, napišite mi svi dole u komentarima da li da snimam na troll. Mislim da... Inače imam ga, da? Mislim da lajde. Da. Ili ćemo ovako na YouTube-u, ili ćemo na oba. Jednom na trollu, jednom na YouTube-u. Tako bi bilo realno. Je bolje da pališ like, da samo započeš na YouTube-u, poslije ideš na troll, a? Ja sam već snimio neki ser... snimio sam već jednu epizodu, nego izgubila mi se, nisam stisnuo save dugme. Nije, tu epizodu, gleda sam i ja malo pratiti. Pa nemam... Neka pesma tu peva neko, ne neku pesmica. Ja, pa to, dakle ti na pesmicu. A, to sam učio. Ne! Si to bio kod mene kući? Ne. Ko mi je onda otvorio vrata? Znači, ovdje smo postavili baklje zbog mraka, kad bude mrak, da se brutalnije vidi. Mama, baš znam, se pijem na ovo drugo šta da mam došao. Ovdje ja da napravim tajnu bazu. Pa vidite kako sam ovdje napravio ja. No i ja, i napokon. Da li je ovo realno? Da. Ako se penje kod mene. Inače, sve ću sad da vam pokažem i da vas uvedem.
Ovdje smo se mi spunovali. Znači ovdje. Tu nam je, ovdje nam je bila neka bašta. Pa smo onda šetali oko ovoga, šetali i našli smo bazen sa lavom, sad ću vam pokažem. Ovdje. To je bila prva epizoda. Ovdje sam ja jednom poginuo, a i dva puta. Gdje? Ovdje u bazenu. Ja sam te gurno beše, nisam. Nije, nisam gurno. Ja nisam u jednoj epizodi da sam iskao po blok, a ja ljudi moji nisam iskao po blok. A da, iskočio i... Ja, skočio mi je video blok gore i... Ništa, šta ćemo s ovim ovdje delom? Napravili smo komandu. Ne gledate. Prvo što smo uradili, jeste da smo napravili samo ovu ovdje kuću. Tako je mi ne ljudi kad ja ne gledam. Dobro, dobro. Ovdje smo prvu kuću napravili, znači bez prata, samo smo je napravili. Pa smo između epizode išli cepali drva tamo u šumu. Da vidite kolika šuma. Ja išao ovako, navodno da tražim dijamante, dodam do tamo. Ja ti nađem u šumu, pratim je do gore. Srećete, pa sam imao u onom česu dijamante. Moram nešto da prankam ja. Koga pre da prankam? Moram nešto da prankam. To ćemo u sljedeći epizodi se prankam. A, što ću da se prankam? Ljudi, imam ja ovdje pravi Minecraft, recite mi da snimam. Preko AC Marketa, onaj. A neka prvo da završimo ove epizode bolje. Rekao sam za 40 epizoda, možda ovdje napravimo grad, ali ja ću da snimim Skyblock sad sa Igijem. Kad? Sad, napravio sam već kod sebe.